Nekad hladno, nekad toplo. Koga ima drva, toplo je, ko nema. Po 2-3 dana nemamo ni hljeba da jedemo. Mnogo je teško. Mnogo toga fali. Šta tebi najviše fali? Da imam svoju sobu. Voleo bi da imaš svoju sobu? Da. Kako? Bilo kako samo da je soba. imaš. Jelena Marinković, imam 5 deca. Imam 4 braća. I ja, I ti 5? da, Dobro, a gdje živite? u selu Gornjani. Živim u lošim uslovima, ova stara kuća ne znam koliko je stara. Evo, ja sam 9 godina više ovdje. Ista kako što sam došla, ista je. Pa teškoće su svakodnevno. Nas 7 spavamo sve u ovu sobu. Tu jedemo, tu spavamo. Tu spavaju majka i otac sa jednim od ovih malih, a ja i sestra tu spavamo na ovaj krevet. Ali bude nam tesno jer spavamo svi u jednu sobu. To iza nas gore samo iverice, betona nema. Gore zimno vreme ne može da se koristi, samo letan period se koristi. Ima i vlage, ali ne je često, ali ima i prokišnjava. Ovdje je mnogo teško za zimi. Ne možemo da dišemo u ovoj sobi kada tata stavi drvo da se grejemo. Ovaj odžak ni se zapalio. To je moglo i da se proširi, da neko... Gornji je deo počeo malo više da gori. Pa sam imala sreću što je bio on je gasio. Sin je gasio, jel? Da. Pa volio bi da bude toplo, ali da nema dima. Kad ložimo je mnogo dima, ne može oči da otvorimo, ni ja, ni djeca, niko. Pa nekad mi bude bolje da se pokrijem, da mi ne bude hladno nego da se gušim u dim. Obučeni spavamo za da ne bidemo u zimu, da ne bude hladno. Pava je moja supruga iz 7. stepenice, povredila je samo ruku i bila je u gipsu. I polomena mi je ovdje ruka. Bojim se na klinka, bojim se. Na malog, bojim se. Kad je vidim da ide nagore, kosa mi seži. Ja bih žela da imam kuhinju, da ima da sudove da operem. Kako jedete, kako se rasporedite? Kako? Na cigle, kje sedemo na cigle. Kje jedemo? Tu jedemo, tu može da sjede trojica, a tamo sjedimo na cigle. Nemamo stolice, samo ovaj jedan nam je stoji, to je sve. Pregoremo nekako je to. On radi. Radim na građevini. Ja koliko toliko će se snađem negdje, pa on će ti uzme platu pa će vratim. Znači, teško je odgajati djecu u ovakvim uslovima. Mnogo teško. Ama će se borimo. Žena ima mi šeker, ali pije tablete za šeker da je smiri. Pošto zna da skači 12, 13. Može sam dobila zbog što se sekiram zbog djece. Nerviram se zato što da nemam za svoje djete, ja da nemam, meni mi je najteško. Sve im fali, sve. Može i po celu nedelju nemamo ni hleba da stavimo u usta. Ni pa mleko imam za djecu. Ima teški dan, ima i dobri dan, ima i laki dan, ima, pa ipak teško je. Par da imaju sobu svoju, da znam da će da ući u tu sobu. Tu i na stalu, tu i uče. Nemam samo kuće da je nova, da imam svoju sobu i to. Da sutra tu negdje dovedete i društvo, ili? Da. Nije nam se desilo do sad da nam dođu goste. Neće da se igraju sa moje djecu zbog ovu kuću. Zašto je ovako? Zašto smo siromašne? Nemamo drugare u selu. A što? Ne znam. Zbog ružne kuće izbjegavaju, djeca neće da se igraju. Ona samo plače zbog toga. I vika, ja nemam ni drugarice, ni drugove, niko neće da se igra, ovo mi pričaju, ne mogu da je smirim. Samo u školu me družat, nekad na fizičkom, tako nekad da me držat. Fudbal se igramo to. Da igrate fudbal ili imate loptu? Nemamo loptu, kad imamo tada.
jednu gumenu malu i to je to. Onda gore kaj kuća ima jedan golem prostor, pa tam. A koji ćeš srednju da upišeš? Pa za kuvar ja mislim da upišem. Hoćeš kuvar da budeš, Da. a? Dobro, dobro. Pa kuvaš po kući? Jer kuvaš ovdje nešto? Da, pomaže majci kad je u gradu, a nema ko da napravi jelo kući pa ja. Kad je zimi, ja idem sam u planini, berem drva, s kolicima ih nosim, neke granke što nađem i to. A kako inače provodite praznike, rođendane, slavu? Nekako pominujemo, eto, samo sa jednu tortu i to je. Torta i jedan sok. Na svima po pola čašu soka i po jedno, dve parče torte i toliko. To je rođendan. To je rođendan. A čemu se nadate? Se nadam u bolje vreme. Soba najveke saka. Najviše bi voljela sobu, jel? Da imaš svoju sobu. Koje boje? Pa roza vam je najbolje. Nadamo se da će neko da pomogne, pa.